Mi smo prošle godine bili pripremljeni i dobili smo, naših 12 porodica je dobilo sredstva da kupe kuće na selu ovde u našem gradskoj opštini Pirotu. I zadovoljstvo mi je stvarno da kažem da se ta akcija nastavlja, mi smo spremni. Mi smo ovde ti koji su kao servis tim građanima, znači ponovo da ponovim, komisija nije naša ovde, gradska, komisija je pri ministarstvo za brigu u selu i oni donose odluku i odlučuju koji će porodica da dobije ta sredstva da bi mogla da kupi kuću na selu. Da bi neko, neka se javi kod nas taj ko želi da se koriše, mi ćemo mu pomoći u svemu. Imamo to i ljude koji vrše procenu tih kuće, oni moraju da ispune neke obaveze. Prvo, broj jedan je da sami nađu kuću. Da, onda imaju neko da potpišu kod notara tamo sve ono što ide, da prikupe određene dokumentacije i da to odavde šaljemo direktno u ministarstvo za brigu o selu. Uslovi su isti kao i prošle godine, oko 1,2 miliona dinara je najveća vrednost koja se dodeljuje za kuće. Kuće moraju da budu u seoskim naseljima i da nije obaveza da se ljudi bave poljoprivredom, mada je poželjno. Pa nije obaveza, tačno je, isto je, uslovi su svi isti do 45 godina života, da kuće bude na selu, da želi da živi na selu, da mu mesto prilište bude na selu. Meni je drago da se to dešava, ali jednostavno ti ljudi koji kupe tu kuću, to traže kuće blizu grada, jer od nešto može da se živi. Jer ako kupi kuću u Gostušu, u Dojkinci, u Šugrin, u Bazovik ili bilo taj deo malo dalje, mora da ima neke uslove za život. Tako da, ono što smo mi do sada imali, pretežno je to, su dobili da je ljudi kukurisali tu ova prigradska sela bliže gradu, što je normalno, jednostavno ljudi su zapošljeni ovde u gradu i rade nešto u gradu, ali vole da žive na selu, što mi je drago i ja živim samo, tako da ništa loše nema u tome. Tako da, potrudit ćemo se da sto više naših sugrađana dobiju ta sredstva kod ministarstva za brigu o selu. Upravo je i ministar Krkobabić izjavio da je jedan od područja, taj jug Srbije, upravo Pirot, gde je bilo i najveće interesovanje za kupovinu ovih kuća. Pa mi, ja sam rekao malo pre, mi smo bili pripremljeni, mi smo to shvatili ozbiljno. Kao lokalna sloga shvatili smo ozbiljno to i uradili smo, obavestili ljude, s tim ljudima pomogli maksimalno što smo mogli i kao rezultat toga pokazalo se da smo ipak naši 12 ljudi su dobili 12 naših porodica su dobile ta sredstva da mogu da kupe te kuće na selu, ovde kod nas u Pirotskoj opštini. Konkurs je raspisan, on traje do utroška sredstava, znači polako, neka se ljudi pripreme, neka pripreme dokumentaciju, vi ste otvoreni za saradnju i neka se javljaju na konkurs. Tako je, neka se javi u uslovnom centru dole, Biljana Ratomir je zadužena što se naša ispred lokalne samouprave da sarađuje se njima. Imamo čoveka koji vrši procenu tih kuća i na osnovu tih procena, to je sastavni deo dokumentacije koji ide prema ministarstvu. Kad budu sve prikupili, mi to šaljemo u Beograd, komisiji vladinoj, sad, ne zavisi više od nas. Na nama je da pomognemo ljudima maksimalno što možemo i to se trudimo to da uradimo. I prošle godine, stvarno sam evo ponovo, po treći put, možda prezadovoljan onim što smo mi dobili prošle godine. Bili smo aktivni, ažurni, pomagali ljudima i rezultat se vidi. Želimo to da radimo i ove godine, pa vidit ćemo na kraju godine koliko smo uspeli u tome.